Da li je bolje u oblasti medije i kulture? Kulturu su upropastili, kultura ne postoji, znači to što su radili sa kulturom, to je kao da se boje, kao da su htjeli da prilagode sebe. Meni je potpuno neverovato što su oni uradili sa oblasti kulture, počeši od sredstava koje se iz budžeta izdvajaju za kulturu. Mi ovdje recimo imamo Nišvil, imamo filmske susrete, to je neverovatno da Nišvil nema pomoć države onako kako bi trebalo, za razliku od Exita, da nije proglašen festivalom od nacionalnog značaja. I da se svake godine preti vlasnik, to jest direktor festivala, stalno kaže iselit ću se iz grada, ne mogu pod ovim uslovima. Neverovatno. Filmski susreti takođe, iz godine u godinu sve gore, što organizacija, što sam filmski susreti, tako da, ali to je duša ovog grada. Znate, kulturne manifestacije, kulturni spomenici, to je duša jednog naroda, blago jednog naroda. I vi kad i to upropastite, ne ostaje više ništa. Šta ćemo s medijima? Sad su baš u toku ove rasprave. Ukoliko se usvoje, ukoliko dođe do toga da ovi zakoni stignu u Skupštinu, imamo na delu diktaturu. Mislim da bi čak i sam Goebbels imao šta da nauči da je živ i da dođe u Srbiju. Sigurna sam da bi imao šta da nauči od ove vlasti. Što se medija tiče, pa kojih medija? Mi na jugu, to jest na jugu Srbije može mnogo na prste jedne ruke da se nabroje mediji koji rade svoj posao profesionalno, među kojima jeste i vi. Ostalo je služe za propagandu Srpske napredne stranke. I neverovatno je da, ajde mediji sa nacionalnom frekvencijom, svi mi znamo situaciju tamo, znamo da oni imaju jednog urednika, Aleksandra Vučića, ali mediji na lokalu koji se finansiraju iz budžeta lokalne samouprave, koji pune svi građani, takođe služe da šire propagandu Srpske napredne stranke. Evo ja kao narodna poslanica, nikada, ali nikada nisam pozvana niti na jednom lokalnom mediju, govorim o televizijama. Nikada. I ako mi greškom uzmu izjavu, mene odseku, bukvalno. Znači, na Belamiju, u informativnom programu, mislim da je Stranka slobode i pravde možda se našla jednom kada su predsednik stranke Dragan Đilas i potpredsednica Marinika Tepić bili tu pred 2 godine možda. I to je to. Finansiranje medija je takođe veliki problem, a u medijima i ne postoje, makar u Pirotu, neke emisije gde mogu da sednu ljudi različitih stavova pa da razgovaraju. Tako da, eto, to je moj lični neki... Pa, ali vi ste u pravu zašto? Pa kako možemo da sednemo, recimo, kako možemo da sednemo, na primjer, u Nišu, poslanice iz Srpske napredne stranke i ja, kad ne sme da se čuje da ja imam nešto da kažem? To je problem. Problem je što, recimo, kad bismo mi ukrstili svoje stavove, ljudi bi čuli šta vi mislite, recimo, o vlasti u Pirotu, šta opozicija misli o vlasti, šta opozicija nudi građanima Pirota, da li ima plan za Pirot, šta neki nezavisni ljudi, lekari imaju da kažu. Možda postoji neki lekar koji nije član Srpske napredne stranke, ali nije član ni jedne opozicione stranke, ali vidi situaciju u zdravstvu u Pirotu, pa da ga pozovu u emisiju, pa da on kaže, ljudi, ovo ne valja, nemamo ginekologe. Dajte, ne, tako se guši apsolutno svaki slobodan glas, svaka slobodna misao, tako se ljudi drže u mraku. Znate šta je najtragičnije? Najtragičnije je što ljudi u Srbiji nisu neinformisani. Ljudi su dezinformisani. Vi imate gomilu ovih tabloida, kanala, odakle se sipa neverovatna mržnja koji smišljaju laži u rangu reči. Ja to ne mogu da vam objasnim. Ovde su vlasnici medija naprednjaci. Vlasnik zone, TV zona, je rođeni brat Bratislava Gašića, jel, ministra policije. Imate Kopernikus koji je u vlasništvu braće Milovanović, jedan od braće, Zvezdan Milovanović, dojučerašnji poverenik Srpske napredne stranke u Nišu, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Nišu. Imate Vitka Radomirovića, čuvenog Vitka, koji je ortak na Niškoj televiziji sa Gašićem. I koji apsolutno, da, mi Vitko je ortak, suvlasnik je Niške televizije, drugi suvlasnik je firma brata Bratislava Gašića. I, e sad, taj Vitko, ne samo što dobija pare iz Niškog budžeta, nego on ima razne portalčiće, evo smo u Pirotu, Lokalni list tako je, i i lokalno dopisništvo. dopisništvo, i onda on dobija novac iz Pirota, recimo, eto, u Nišu je dobio, boga mi,
preko 40 miliona, u Pirotu su bili skromni pa su mu dali samo 5. Iz godine u godinu oni čerupaju tako lokalne budžete i zapravo njima se isplati da rade tako kako rade, a isplati se i vlastima. Zašto? Pa za tuđe pare, jer to nije novac Srpske napredne stranke, to je novac svih građana. Iste te građane držu u mraku. Ja sam jednom rekla, služe da nas lažu kako živimo u zlatnom dobu i da šire propagandu Srpske napredne stranke, debelo plaćeni našim novcem, kao i RTS. RTS je njihovo pravo da mi ne znamo ništa, a takođe ga plaćamo mi. Jelena, tu smo negdje pri kraju. Ovo je sad izdošlo, izbori će biti i vaš mandat će biti kraći. Ovo moje pitanje šta posle poslaničkog mandata ima malo drugačiju sad boju s obzirom na to da je, hajde da tako kažem, politički prekinuto, ali onako negde dalje, šta posle rada u Skupštini Srbije? Kako razmišljate? Pa ja ne planiram da se bavim politikom ceo život, niti da steknem penziju kao političar. Moja misija bavljenja politikom je da se vlast smeni. I sve dok je na vlasti Srpska napredna stranka u Srbiji, ja ću se baviti politikom. Zbog toga što najiskreno sad i da hoću, ne bi mogla se ko je taj ko će mene da zaposli. Sa jedne strane, s druge strane, ja do sada, dok nisam postala poslanik, nikad nisam zavisila od budžeta. Nikad nisam bila korisnik budžeta. Šta ste po struci? Jeste radili pre... Apsolutno, znači... Pravni fakultet u Nišu, a posle toga sam se bavila preduzetništvom sa suprugom i živjela sam mnogo bolje nego što živim sada, nekako bilo mirnije. Međutim, ne možete da budete privrednik, ne morate da budete njihovi, nebitno je da li ste njihovi, ne morate da budete ni opozicija, nebitno je čiji ste, bitno je da niste njihovi. Ja gledam šta se dešava kolegama, drugim privrednicima iz grada, jezivo je, neverovatno je. Tako da, ono što ja hoću da ostavim slobodnu zemlju. Hoću da kad izađem iz politike, kažem, dobro, sad smo normalna država, ovde može da se živi i što je najbitnije, može da se radi bez partijske knjižice. Jer moj fokus bavljenja politikom je da svi imamo zdravstvenu knjižicu, a da partijsku knjižicu ima onaj ko hoće. A mi imamo situaciju u Srbiji da je zdravstvena knjižica privilegija, jer znate i sami da na selu mnogo ljudi nema zdravstveno osiguranje, a da je partijska potreba, jer ako nemate partijsku knjižicu, ne možete ni da se lečite. Tako da ću ja kad sve ovo prođe, a proći će, jer ničije nije do zore i nijedan režim nije večit, se vratiti svom životu, svojoj porodici i moći da kažem da sam ja svom sinu ostavila državu u kojoj neće da puni stranačke autobuse, ali neće da puni ni odlazne perone, nego će moći da bira kako će da živi i da živi isključivo od svog rada, a ne od toga što izvršava nečije naređenje. U uvodu sam rekao da je ovaj serijal nekako rođen tamo pre sat i po vremena i tada je bilo aktuelno ovo poslednje pitanje, izbori kada i koji. E sad, ako se zna, još uvek se ne zna, da će izbori biti 17. Kako komentarišete? Ovo je direktno pravno nasilje, znači 70 gradonačelnika i predsjednika opštine na treptaj oka jednog čoveka podnelo ostavke, što je apsolutno izigravanje volje građana koji su za njih glasali sa jedne strane, s druge strane, pa pogledajte gde su podnosili ostavke, tamo gde su sigurni ili bar imaju šanse za pobedu. Zašto nije ostavku podnela gradonačelnica Niša? Pa ajmo na izbore. Zašto? Zašto je jug Srbije od 24, nisam sigurna za Preševo i Bujanovac, ali na jugu Srbije ima 26 gradova i opština. Pa zašto samo Niš, Svrljig i ne znam da li Aleksinac nisu podneli ostavke? Zato što nemaju podršku. Zato je Mesko, Goran Cvetanović iz Leskovca, među prvima podneo ostavku. Zato što je on siguran u pobedu. I ovo je neverovatno, znači čak i ti parlamentarni izbori. Nismo tražili parlamentarne izbore, zato što su ljudi mesecima šetali na ulicama Srbije, tražeći da se ispune zahtevi protesta Srbija protiv nasilja. Vlast te zahteve nije htela da, neće da ispuni. Jedini način da se smanji nasilje u javnom prostoru i da se zahtevi ispune, jeste smena vlasti. Jedini put za smenu ove vlasti su izbori. I zapravo su ovi izbori rezultat pritiska opozicije i građana na protestima, jer režim nije planirao izbore, i sami znate, znači, kad je opozicija krenula traži izbore, e onda su oni, pored parlamentarnih koje opozicija tražila, i beogradskih koje je trebalo da raspiše još na proleće,
raspisali i u 70 gradova i opština gde smatraju da imaju veću podršku. Zašto? Pa zato što se oni plaše čak i rezultata na parlamentarnim izborima. Evo vam prost primjer, Doljevac. Čovjek podnosi treći put ostavku u 3-4 godine. Zašto? Pa zato što na parlamentarnim izborima ne bi imao taj procenat. Sada će on da pokrene svoju mašineriju i on je na vlasti preko 20 godina, da izvuče svaki glas za lokalne izbori, da ti isti ljudi glasaju i na parlamentu. I vi ovde nemate, sve dok je Srpska napredna stranka na vlasti, u Srbiji fair, demokratskih i poštenih izbora neće biti. Jer na prvim slobodnim izborima Srpska napredna stranka bi bila prošlost. Zato je na opoziciji odgovornost da su ujedini i na dobrom putu. Mi se zalažemo kao Stranka slobode i pravde za jedinstvenu listu Srbija protiv nasilja, koju bi činile sve organizacije koje su učestvovale i u organizaciji protesta. I zalažemo se da nakon ovih izbora ova vlast bude prošlost, jer jedini način da ova država opstane jeste da se smeni aktualna vlast, odnosno crveno-crna koalicija koja razara Srbiju decenijama unazad.